Znate li vi, dragi moji, šta je ovo? Ja koliko znam, ovo je američka vrsta. Eto mi je ovdje u nacionalnom parku, ali pogledajte vi ovu boju. Vidite, zoomiram, vidite. Obratite pažnju na koloraciju ove biljke. U jesen, list se posušio. Dekorativno jako. Znate šta je? Latinski ne mogu ja da se setim. A ovo ne mogu što se zoomiram. Nije ni bitno. Latinskog naziva ne mogu se setiti, ali se zove vino bojka. Znam da je donesena. Neke su se koristile u ishrani. Koristila se za bojenje kolača, za bojenje vina. Onda je otkriveno da je otrovna i zato se više ne koristi, ali pobjegla je iz vrtova. I kao što vidite, stigla je čak i u Đerdap. Kako loš snimak. Tako mi reći, taj zoom mi daj. Zašto stalno misli da želim da snimam patos? Kako da ga naučim da želim da snimam nešto iznad patosa. To je to. Vino bajka. Ćao.